Kanal Eksplozivan prikazuje. Ivana Šopić sasula Janjušu sve u lice, pomenula mu i Koraćevu. Nije htela više da mu ćuti. Tokom večeri Ivana Šopić popričala je sa Markom Janjušem o njihovom odnosu koji već nedeljama unazad intrigira javnost. Naime, iako su ih mnogi zadrugari dovodili u vezu i govorili da ima nešto više od prijateljstva, njih dvoje su to demantovali. Međutim, Ivani je zasmetalo to što je tokom snimanja novogodišnje emisije Amidži Show bila upoređena sa Anom Korać od strane Janjuša. Ako ja uradim nešto što tebe naljuti ili obrnuto, jel ja to treba da trpim? Da li si ti svestan kako se ti ponašaš? Veruj mi, kada se posvađamo, meni je loše isto kao i tebi. Ako se svi trude oko tebe, ti imaš prijatelje, da ti pomognemo, ti ne možeš da ideš protiv nas. Ja ne znam šta da ti radim, da se bijem sa tobom. Došli smo juče iz emisije, mene ne zanimaju tvoji odnosi, ali meni si napravio da mi bude neprijatno. Napio si se u prvih 10 minuta, a nisi se ponašao kako treba. Mene ne zanima šta ćeš ti da radiš okolo, podbadao si, to je jako ružno. Zašto si mene upleo u tu priču? Non stop govoriš, breskvica, gotovo. Ja stanem za šank, ti staneš iza mene i legneš preko mene. Upoređuješ me, govorila je Ivana. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.